Nemojmo seći, nemoj seći. Ne! Prazan grad. Ja i stanuje sami. Gledamo se. Gledam mene, gledam ja njega. Samo se pitam ko će prvi da napravi korak. A! Ljudi, juče sam prešao onaj Assassin's Creed prošle da od onaj Origins. Mogu vam reći, mogu reći jako fina igrica. Slobodan WC. Na šta ličim? Znači da jedna čekam da prođe ovih, ko zna, koliko dana. Ne znam, povalo 30 dana, 60 dana, 90 dana, 90 dana plus, da se mogu šišti. Mogu mislim, vratno nisam jedni koji se nije šišao. I mogu mislim kako će svi izgledat kad se završi ovaj karantin. Oh my god, da sam čupao. I da ljudi inače, zavolio sam četkicu. Sad je volim koristiti stalno, perem zubi samo sa njom. Šta da što ne može da šišam. Te boli ovo zato što ti si žensko i ti imaš uvek istu frizuru. Ti da rekao smijeti frizura? Šta? Si rekao ti smijeti tvoja frizura? Ne, sam se rekao da je čupao. Da sam čupao. Dobrodošli u moj salon. Svi tu. Niješ me šišiti. Niješ me šišiti. A ja sam frizer. Čime ćeš me šišiti kao prvo? Hoću te šišati. I koji ti je plan, šta ću raditi? Ti stvarno sekla? Ovako mi očajna frizura, sam mi fališ da mi ti šiš. Šta, rekao si da šiš? Ne diraj me, brate. Znaš kada će da šiš? Na šta će da šiš? Ti puš da mene ja tebi šiškam ove šiške. Ajde, može. Šta? Cijelo kosu. Šta? Ne mi šiš. A? Si ti bolesna? A? Šta radiš tamo? Sad vadiš neki mač da se mačuš samo. Šta radiš? Ne! Už mala riva, goc. Glavno ljudi, propala frizura, sad će malo namestiti pa ću da vam pokažem šta ću sve da radimo danas. Biće jedan zabavan dan u stanu. Kako ljudi vama? Napišite mi u komentarima kako preživljavate ovu izolaciju. Da li vam je frizura gora nego moja? Baš me zanima. Ej, gledajte, palo drvo kod komšije. Ko sad cepa drva na ovu krizu? Stvarno, smiješno. Triki je moja čuvarkuća. Ovo je za stanoja. ubo sam se. Ovo je za stanoja kad dođe. Da zna da nije dobro došao. Triki, stano je terač. Čak i ovaj čikica što je goce napravila ima lošu frizuru. Damn. Pa ćemo još išiš do ovdje i da mi napraviš lokne. S tim? I šiške da mi napraviš. A, šta je ovaj tu razdeljak? I šiške mi napraviš. Kako se tako pomrla razdeljak? Šta znaš? To je magični razdeljak. Ja ću da ja tebi šiša. Znate ove ljudi kad je frizer, brate, ćelav, pa kada si opozvan, ovo mi je nešto sumljivo, zašto je frizer ćelav. E, ovo je još gore, tamo bar ne znaš kakav mu inače frizura, pogledaj meni se vidi kakva je frizura. Si sigurno ovo? Da. Gdje moj rozkačke te se... Ajde, popij vode malo, smiri se. Kao kod zubara, promućke. Moram skoro. Ja ne znam, jesi ti spreman, zašto sam ja spreman. Nemoj seći još. Ne! Ne! Pa ne, pa ne, neće se bude tako kratko. Kakvi su ljudi bili 80-ih? A, fuj sam i ostalo, brad. Aha, bolj glava. Proti s češljama, što bi opravo pametno. Ti je kao jako te boli. Aaaa! Kako te boli kaj je fake? Ako ideš do ovde, i onda to izdvojiš. Oj, oj bože, jesi ti sigurno da je ovo dobra ideja? Če di ti obrava da znam po tome da svičam? Jesi ti svesna da ja tebi oraju na glavi, bret? Izlaš ko Lady Gaga iz ne znam brate nečega. Brate ovo je... Možeš mi ispeglat da bude ovo round. Kako se pegliš? Lijepo peglo, ajde sam peglo. Gledaš što ličiš brate. Sada uzmem ovako i štam. Učemo dole. Aaaa, vruće kosa brate, što ne kažeš? Brate. Ajde. O, sbrigo.
gori ti kosa. Tvoj prste, brate, ispeći ti prste. Plakat ćeš posle. Mozično ti je to. Aj gasi, ovo ja zvojim. Sada ti pilo kosu više nikad. Da. A! To je tvoja prava kosa bila, da šta? Kosa ne boli konj, ja mi žeto ne znam. A. Smaraš. Napreći ti da diz, imaš dugačku sa strane kratko. Nemoj, molim te. Znači, ovako. Aha, jej! Vidi, ujednačeno sam ubo. Ne mrdaj se! Jel' tako od frizera radiš, te cečem uo? Ne, nešto iza sečeš. To je moja kosa iza. Lažeš. Ne, ozbiljno. Nije lažeš. Sjeti slime i jako mogu ti reći. Ja sam. Wow, brate, sviđa mi se ovo, izaš kao neka tetka. E, ali, predugačka ti, moram još malo se kratim. Ne, što zdilala šiške, stoko, jedan sve si mi pokvarila. Ali imam i neku gumicu. E, ti si meni mislila kvariš šiške. Čekaj, čekaj. Stavi tu prste kao kad oblačiš. E, odlično. Sad si prava ko baklava. Izlaš kao je stajala metu na glavu. Tako bila strašna, što se bojiš frizera, viš da nije tako strašno. Oj, ne, šta je ovo? To je dobro, ajde okreni se da ima. To je normalno, to malo duže, to zbog vetra ti ne dovo sliđaš. Znaš ovo kad dođeš u frizer, onako on te ošiša i tebe se ne sviđa, ti kao, a lepo, lepo, onda odiš kući i plačeš. Ne znam, me je Tibor farba, ja plačem odmah. Ajde neku kesu. Sad si mi izlokala cijel konju njena. Nemoj! Brkaš po cijelom stanu. Baci u kesu, znači, ako me brkneš još jednom, sad ću ti cijelo u glavu staviti. Kesu ću ti staviti na glavu, ako ću da šššš, promučkam sve. Ja ti stavim. Čekaj. Zakatila si bukvalno obro, e? Odlično. Pa viš da sam lep. Wow, te stoji kao prava kosa. Psa, izgleda kao neki da sam iz Australije. Oj, mate! Kangaroo, mate! Šta radiš, a? Ti pojedin tu u sredini, to će ti biti ono kao gore kosa, a ovo sa strane će ti skratiti. Ti znaš šta radiš, ti ikaš išli kome. Evo. Izgledam kao, brate, majka od 20 dece. Što je inače jako lijepo, svaka čast majka od 20 dece. Ako gledate, lupite 20 lajkova. A, spada mi kosa, brate, šta radiš? Palmica, palmica. Ti se praviš kratku kosu koju inače imam. Da. Kaviš me. Na glavnom kanalu je Tibor bio asistent, mi ćemo probat sami. Zato i probamo s fake kosom. A ko da mi uvo sečeš, brate, tako im osje. Pa nemoj razbacijat, posle ovo uzme ovako i baci, brate, ono kao. Iza kreveta, to ćemo posle očistit. I nije on cool brkove? Pa nije. Šta radiš? Šta? Ne! Ne, moja samurajska glava, brate. Šta sad, ja znaš što sad liče? Aj stavi ponove. Nije više ništa, ja stavim, sve si ocikla. Konju kuđenju u ždravi. Znam kao neki Sasuke anime, brate. Sasuke! Nuni! Baš cute. Glavo. Neko ima osjeća da je moje šišanje bilo zanimljivije kad sam ja tebe šišao. Ali vruće nešto. Ali vruće ta pila, brate. Što ako vruće? Što smrdi? Sti normalna! A, vidi, zalijepila se! Zalijepila se! Zapala si mi kod. Vidi, stopila se! Stopila se. Brushalter, noća svruće kao malter. E, a što, je odio patilo? Burgundy sauce! Izlam ko... Ko ne uspjeli Nikola Tesla, brate. Izumel sam struje, ali to je posljednja stvar koju sam uradio u životu. Ne! Nani! Aj se spremi. Ti spremaš. Dlake. Oh my god. Ovo je tako bila loša ideja. Kako su nas pustili ovaj stan. Jel' za muža? Da. Pravi muškarac je uvijek dlaka. Ako imam buš samo na sredini. Hvala se ove. Svuda su dlake, ne!
I tu ima zlata. Kad sam bio mali, daš koje dve stvari nisam volao da radim. A jednu ćeš pogoditi sigurno. Da mršaviš. Da usisaš. Da. A druga stvar je bila da utovaram čutke. Da učiš gramatiku srpskog jezika. To je, nije u redu što se smeješ tome. Jako je neprofesionalno. Gle ovo, gle krevet. Hodam ništa, znači bukvalno usisam jedan deo i ovaj malo predeo koji sam usio opet ima dlaka. Znači koja se stvara dlake sami od sebe. Jako sam nervozan. Imam da igram igrice. Moram igrati, neću se. Aj, malo tipa, malo ja. Na skali od blejica do totalno gubim razum, kako podnosiš ovu izolaciju? Blejica. Ja isto. Roštičina i roštilj mi jedino on drži zdrav razum. Sad sam baš gladan, ovo što nisam bio gladan. Ne da lažiš pred dva sata, si mi rekao, jesi ti nešto gladna? A pre toga si jeo picu. Ti škrompira, ha? Mislim da je kiwi, brat. Ko peče kiwi? Realno izgleda kao kiwi, brat. Ko peče kiwi? Ne znam, ja god se čudno si ponašao u zadnje vreme. Izvijem svima kojima pravimo zazubice. U zalazak sunca roštiljčina na visini, brate. A ovo je na sljedećem nju. Kad malo razmislim, ljudi, moja frizura je baš dobra.